Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas pravim jednu predivnu pitu, zove se roll pita, biće filovana sirom, nešto što svaka domaćica voli da pripremi za svoju porodicu, jako kratka priprema, zato ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Ovdje imam 5 jaja, pa ćemo to lepo penasto da umutimo mikseru. Malo soli, pa ću mikserom to penasto da umutim kao za tortu i za kolače. Penasto i fino. Ovdje dodajem 120 ml ulja. Dodat ću i 250 ml jogurta. Ovdje imam 3 pune kašike kukuruznog brašna, može palenta, znači bilo šta. I jednu kesicu 14 grama praška za pecivo. Sve to lepo promešamo i to je taj preliv koji nam treba za ovu pitu. Sklonimo sa strane. Ovdje imam 400 grama sitnog sira i dodat ću malo soli pošto je neslan. Treba nam jedno pakovanje 500 grama tankih kora za pite. Ja sam odvojila list po list, pa ćemo da uzmemo prvu koru. Uzmemo jednu malu kutlačicu pa stavimo preko cele kore preliv. Lepo to premažemo. A onda uzmemo koru pa savijemo ovako na trugao. Opet malo premažemo. A onda sir stavimo samo ovako po sredini i trebamo da savijemo ove uglove onoliko koliko nam je pleh velik. Otprilike izmerite ovako, pa tu neku širinu sami odaberete i napravimo ovako lagano, ne stiskamo ništa, jednu rolnicu. Evo ovako. I stavljamo ih ovako. Jako jedna lepa pita, neobična. Prvo i ovaj fil je drugačiji sa ovim kukuruznim brašnom. I ovo samo sklapanje i vidjet ćete posle kad budemo ispekli kako će ona da bude lepa. Jedna predivna pita, lep recept, nešto na brzinu. Samo ovako savijemo na trugao. Opet malo premažemo. Stavimo sir samo onda gde ćemo da presavijemo, odakle će rolnica da nam kreće. Zavisi koliko vam je širok pleh, znači na osnovu pleha tako i sklapate. I samo umotamo. Malo preliva što je preostalo stavimo preko. Rernu sam već uključila na 200 stepeni i pečemo je prvih 15 minuta tako. A onda smanjimo na 180 i pečemo još 15 do 20 minuta. Premažemo lepo pitu. Možemo naravno neku sevrenkicu ili susam ili nešto po želji. Ja volim ovako i sad mogu da je nosim na pečenje. Evo je, pita se prohladila, tako divno izgleda, kao što vidite ona je tako nadošla i tako je i ostala, uopšte nije splasla. Može da se odvaja ovako redić po redić, a možemo da isečemo na kocki. Ja želim ovako da isečem na pola, kako bih pokazala vama kako ona divno izgleda, a može i da se odvaja ovako. Ona je tako vazdušasta unutra. Prelepa jedna pita, jedan divan recept koji možemo da pripremimo za svoju porodicu, nešto malo drugačije, a tako mekano i vazdušasto unutra. Toliko je lepa, pogledajte samo odozgo koliko je ona prazna, malte ne unutra, a punjena sirom. Ja sam sigurna da ovakvu pitu niste probali na ovakav način. Zanimljiva je, brza priprema, a ukus osjeća se i kukuruzno brašno, ali vrlo blago. Naravno da fil uvek možemo po želji da stavljamo ono što volimo, ali uvek svi volimo više sa sirom, pa sam sigurna da ćete i vi da probate baš po ovom receptu, da pišete vašoj Aurori u komentarima ukoliko budete probali. Eto, to bi bilo za danas. Sve vas puno pozdravljam, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.